U ovoj epizodi ćemo napraviti, koristit ćemo generics, napravit ćemo klasu da koristimo generics i da vam pokažem šta možete da napravite vaš array, ali da ne znate koji će tip biti, da može biti univerzalan za bool, za string, za int, za double, decimal, za bilo šta. Znači šta možemo da uradimo? Ajde napravit ćemo u odvojenom fajlu, add, class, naša lista. Ćemo napraviti public. Či koristimo collections generics. Pričamo o ovome. Napravit ćemo konstruktor. Naša lista. Imaće int veličina. Koliko će velika biti. Koliko stvari će moći da se drži u sebi. I ovdje će biti private, u čemu ćemo da čuvamo te informacije, ajde, čuvat ćemo ih u arrayu. Ali arrayu čega? Ovdje možemo staviti da je klasa, gdje smo napisali ime klase, ove dve strelice veće manje, i unutra da ubacimo tip. Naprimjer, ovdje možemo, ovo je tip, ovo je u stvari promjenjiva, ne promjenjiva, nego tipa string, bool, ali sve u jednom. Vi možete kasnije da u kodu, da joj kažete šta će tip biti. Možemo napravimo array od tipa. Array. Ovako. I posle u konstruktoru možemo da uradimo da je array jednako što je new tip. New tip array. I nek bude veličina plus 1. Za 1 više, ako stavimo 0 ne može biti 0. Idemo dalje. Šta možemo sad? Možemo pročitati vrednost da napravimo. Dobijemo nazad vrednost, znači idemo public, tip, pročitaj vrednost i gdje će biti lokacija. Int lokacija, to jest indeks, aj nazvat ćemo ga indeks. Šta će ovdje biti? Pošto je ovo tip, on treba da vrati vrednost nazad, a mi ne znamo. Mi ne znamo koja je vrednost, mi ćemo koristiti naš array. Ali moramo da vratimo nazad return da koristimo, pošto nije void. Mora dobiti neku vrednost nazad kad se završi sve. Return i možemo ostaviti ovdje array i index. Lokaciju. Koji broj. I to je sad sasvim ok. I možemo ostaviti još jedan metod. Public void. Namesti vrednost. Int index i tip vrednost. I šta možemo njemu da uradimo? Možemo array, pa index je jednako što i vrednost. Dakle, šta smo uradili? Ako mi kasnije pozovemo našu klasu, napravimo novu, iskoristimo je, napišemo veličinu lupom, da ne bude 10. I kažemo pročitaj vrednost na peto mjesto. Ona će vratiti 0 zato što trenutno ništa ne postoji. Ali ako uzmemo i namestimo vrednost na petom mjestu i stavimo da je na primjer tip naše klase string i napišemo prazan tekst, kada budemo išli pročitaj vrednost na petom mjestu, dobit ćemo prazan tekst nazad. Znači ovo smo sad napravili i kad otvorimo naš program, a i držat će se strane da možete da ih razlikujete, da razumete šta radi. Otvorimo naš program i šta sad možemo da uradimo? Možemo naša lista i napravimo od čega će da bude. Ajde, sad ćemo var. Koristit ćemo var, naša lista, naša lista. I napisat ćemo naša string lista. Jednako što i new, naša lista, tip je string. I veličina nek bude 5. Točka zarez. To je šta smo napravili? Mi smo napravili našu listu koja će koristiti string. Ovo string što smo ubacili ovdje. Zamislite kao da je ovdje umjesto tip svuda string. Tu je svuda string, na primjer. Sad ako ovdje ubacim, možemo napravimo int. Naša int lista. I stavit ćemo ovdje int. Možemo napravimo naša bool lista. Već ćemo sad imamo bool.
Dakle, mi smo napravili tri liste i svaka ima veličinu po 5, ali su različite. Ova je int, ova je string, ova je bool. I šta sad možemo da uradimo? Možemo naša string lista tačka dodaj na mesti vrednost i možemo da je kažemo na nek stavi prazan tekst na koje mesto nek bude evo drugo mesto na primjer tačka zarez. Okej. Aj stavit ćemo neki tekst da ne bude prazno. Pisat ćemo. Ovo je tekst na drugom mestu. Stavit ćemo ovde. Copy, paste. 3. Ovo je tekst na trećem mestu. Onda naša int lista. Tačka na mesti vrednost. Stavit ćemo 1. I nek bude broj 555. Naša int lista, tačka na mesti vrednost, na mestu 4, neka bude broj 333. Naša bool lista, tačka na mesti vrednost, na mestu 2, neka bude tačno. Naša bool lista, tačka na mesti vrednost, na mestu 5, neka bude netačno. Tačka zarez. Šta sad možemo da uradimo? Možemo napišemo console. Da, moramo using system. Using system. Console tačka write line i napisat ćemo naša string lista tačka pročitaj vrednost na mestu 2. Dakle, šta smo uradili sad? Upotrebili smo našu string listu na mestu 2 da je namestimo ovaj tekst i onda ćemo taj tekst da pročitamo. Dobit ćemo ga nazad. A možemo da upotrebimo naša string lista, tačka pročitaj vrednost na mesto 3. Onda možemo naša int lista, tačka pročitaj vrednost na mesto 1. Možemo naša string lista, tačka pročitaj vrednost, ne string int, moja greška. Int list. Na mestu 4, rekli smo 4. Možemo naša bool lista, tačka pročitaj vrednost, na mestu 2. I možemo naša bool lista, tačka pročitaj vrednost, na mestu 5. Ok, to će nam sad ispisati sve to i na kraju ćemo console.readline. Ali ovde ćemo sada probamo da pročitamo na nekim koje ne postoje. Ćete vidjeti da će izbaciti 0. Pošto svaki objekat može biti 0, a to spada u objekte. Evo opet ćemo broj koji nismo stavili, nigde nismo stavili 0. I nećemo 0. Ovde ima i 2 i 3, nismo stavili, evo na primjer, 4. Ovde ima 1 i 4, nismo stavili 3. Ovde ima 2 i 5, ovde nismo stavili, ajde 1. Sad kad upalim, on će ispisati ove vrednosti, ovde će ispisati 0 zato što ništa nismo namestili. Ctrl F5 da upalimo program bez debuginga. Evo vidite šta je napisao. Napisao je ovaj tekst na drugom mestu. Ovo je tekst na trećem mestu, jer smo stavili 2 i 3. Pročitamo 2, ovo je tekst na drugom mestu. 3, ovo je tekst na trećem mestu. Pročitaj vrednost na prvom mestu, prvo mesto je 555. Pročitaj vrednost na drugom mestu, četvrtom mestu je 333.
Pročitaj vrednost za bull na drugom mjestu. Drugo mjesto je true, tačno. Onda, pročitaj vrednost na petom mjestu, to je netačno. Išli smo dalje, pročitaj string na mjestu 4. Nema, nismo ga stavili, znači prazno. Pročitaj vrednost za int na mjestu 3. Int default je 0. I pročitaj vrednost na mjesto 1, isto nismo ga stavili, default je netočno. Tako da ove stvari nisu namještene i koriste njihovu default vrednost. Njihova default vrednost za string je prazan string, za int je 0 i za bool je netočno. Tako da mi smo sad iskoristili našu listu i napravili smo string int bool. A napravili smo, bitno je da smo mi napravili klasu da ona koristi to ne znajući koji je tip. I posle smo taj tip dodelili kad smo pozvali tu klasu da je definišemo ovdje. Kad smo definisali klasu. Znači, to je bitno što smo uradili. Bitno je da smo mi mogli da pretpostavimo koji će tip biti. Stavite ovdje između ove dve strelice tip i upotrebite ga posle u kodu. Tako da to bi bilo to za ovaj epizodu. Hvala vam što ste gledali i poslije.